već ta trka postoji, hteli mi ili ne, odnosno ta jurnjava za srećom ili za novcem. Šta mislite, ka čemu treba prvo krenuti i težiti i kako? Ne bih puno o sreći, da ostavimo nešto i čitaocima da pročitaju, ali je to ono u najkraćim crtama čemu svi težimo. Svi želimo da budemo srećni. I želimo i srećan put, i sreću novu godinu, i srećan rođendan i tako dalje. Dakle, sreća je jedina koja je sama sebi svrha. Bilo šta drugo kad postane samo sebi svrha, gubi svoju svrhu, jedino je sreća ta koja je sama sebi svrha. I težnja ka sreći je nešto sasvim prirodno, sasvim ljudski. Ali je pitanje da li zaista mislimo da je sreća tamo gde je tražimo. Nekad je sreća tu na domak ruke, nekad i jesmo zapravo i ne znamo koliko smo srećni. Zamislite nekog ko je zdrav, pa njemu je sasvim normalno da je zdrav. Nekom ko je bolestan je najveća sreća da bude ponovo zdrav. Dakle, sve su to relativni pojmovi, ali sam više o tome napisao u knjizi, zato ne bih sada toliko, ali što se tiče jurnjave, tu su različite dinamike. Naprimer, kad neko mora da ima dva posla. Pričao sam o tome koliko je bitno da dozvolimo sebi da živimo svoju suštinu i da kroz življenje svoje suštine, transparentno življenje svoje suštine, još i zaradimo i obezvedimo sebi egzistenciju. To je s jedne strane opet sreća, jer smo sebi dozvolili da budemo to što jesmo i da to što jesmo cveta i raste, razvija se u nama. Ponekad je neophodna i edukacija za to. Toliko smo se odvojili od sebi i svoje suštine da nam je potrebna edukacija, da to ponovo spoznamo, da se prisetimo. Tu je škola života, na primjer, i zato da dozvolimo sebi da naučimo kako da ponovo budemo srećni sami sa sobom, pre svega. A s druge strane, postoji druge dinamike kada neko, na primjer, mora da ima dva ili tri posla. To je jedna od osnovnih, jedna od osnovnih dinamika, jedan od osnovnih kosmičkih zakona koji je vezan upravo za to, a to je zakon prava na pripadnost. Dakle, kada jednom steknete pravo na pripadnost, to pravo vam je zagarantovano. I niko nema pravo da vam ukine to pravo na pripadnost. Osim ako sami sebi ne ukinete pravo na pripadnost.